Pa da, kao što sam rekao, na 125 metara mi je nešto počelo da me boli, skratio sam zavesla i onda nisam mogao da se vratim u neki ritam i zadnja 50-ica je bio problem, otplivao sam 28.5 kad sam trebao da otplivam možda 27.0 do 27.5, sa tim bi ušao u finale, ali eto, ja sam znao šta je trebalo, nisam uradio što sam trebao, žao mi je jako što nisam odradio ono što ja znam da mogu. Ali to ti je sport, nikad nema garancije da ćeš na taj dan se osjećati dobro i da će sve iti pod planu, ali imam još 100 crawl, ja ću samo dati sve od sebe, probat ću da uradim najbolje vreme što mogu i ako je to dovoljno za polufinale ili finale, to je super, ali uglavnom idem tamo za dušu i da otplivam ono najbolje što mogu i da sebi pokažem da sam mnogo bolji nego što sam pokazao juče. Danas malo ko ovde u kancelariju ulazi sa osmehom, koliko negde nas je vas uticao sinoć taj poraz Đokovića, naravno i tvoje neprolazak u finalu. Pa isto, mislim, to samo pokazuje da je sport, nema nikakve garancije i da svi možemo da padnemo kako god pogledaš, ali isto, u isto vreme možemo da se podignemo i da uradimo mnogo dobrih stvari za ostatak takmičenja.